Ćao, 28. epizoda. Pregršt noviteta ovih dana je bilo, u najavi ih ima takođe. Od 4 spota čak koje ćemo gledati u ovoj epizodi, jedan će premijerno biti prikazan. Mnogo detalja vezanih za regionalnu scenu. Da ne pričam previše, krećemo. Acoustic paneli. Pure sound. Prvi spot u nizu koji ćemo pogledati je spot za stvar svoj na svom, a od užičkog benda Brat. Spot se trebao naći još u prošloj epizodi, ali zbog neusklađenih termina, eto ga u ovoj. Inače, bend nekako ovim spotom zaokružuje priču vezanu za prošli album, te najavljuje i za proleće neki novi materijal za sledeći album. Uživajte, Brat, svoj na svom! Grind veterani iz Tuzle Mephisto Fele su izbacili najavljeni album 9.9. a nosi naziv takođe Mephisto Fele. Album sadrži 9 numera od kojih je jedna na maternjem jeziku. Preslušajte na Tenane album i otkrite kako zvuči death metal iz Tuzle. Takođe su izbacili i novi spot za stvar In Hell I Want To Be. Link ka istom možete naći u opisu videa. Novi EP je izbacio i kragujevački band Etherstone. EP nosi naziv Treći i sadrži 3 pesme, a isti možete poslušati na internet platformama. Pratite link ispod videa. Na moje veliko zadovoljstvo, premijerno u epizodi Hard Pick pogledat ćemo novi spot benda Nemesis. Spot je inače najava i za njihov novi album, ali više o tome da čujemo od devojaka. Ćao ljudi, drugi put u emisiji Hard Pick, devojke iz benda Nemesis. Pozdrav! Šta se desilo zadnjeg puta kad smo se videli, kako ste?
Ćao Mišo, poslednji puta kad smo se videli, mi smo snimale spot koji će se premijerno prikazati u ovoj emisiji. Yeah! Tako da, jedva čekamo da ga vidimo, jedva čekamo da ljudi koji prate emisiju vide spot za pesmu The War Is On, koja najavljuje naš istoimeni album! Kad će izaći? Procenjujemo da će album biti gotov i spreman za javnost negde u novembru. A velika nam je čast i baš smo uzbuđeni da ovo kažemo. CD izdajemo za Grom Records, a uz CD bit će tu i gramofonska ploča koja izlazi za Soul Peddler, jedinu domaću fabriku za proizvodnju gramofonskih ploča. Jako nam je drago što smo ostvarile obe saradnje, pogotovo sa Grom Recordsom, jer Milan Rakić, Underground, podržavanje scene, stvarno verujemo da osim toga što treba da dolazimo na koncerte, kupujemo karte i merch, treba da na neki način podržavamo i tu neku malu metal industriju i da ipak izdajemo za domaće izdavače i da ih podržavamo na taj način. A što se ploče tiče, znači jedina ta fabrika gramofonskih ploča otvorena u Novom Sadu pre 3 godine, veoma nam je drago da ćemo uz CD imati ploču i ono što nam je još draže da objavimo jeste da ćemo mi biti njihov nekako prvi izdavački poduhvat na domaćem terenu. O, sjajno, sjajno, sjajno. Sve to će naravno pratiti i nastupi, tako? Tako je. Prva naša narodna svirka bit će 19. oktobra na Lazarus festivalu, to je drugi festival po redu. I bit će održan u Lazarevu, tako da koji u mogućnosti, neka srati, pored nas svira još 6 fenomenalnih bendova, imat ćete priliku da čujete možda neke stvari koje niste čuli do sad, tako da svatite. Odlično, što se tiče ovih fizičkih izdanja, ona su znači dostupna odmah nakon objavljivanja albuma, je tako? Tako je. U prodaji, redovnoj? U redovnoj prodaji, čim ono... Javimo datum, znači od tog datuma ćete moći da kupite i fizički CD i ploču od nas, Grom Recordsa, Soul Peddlera i nadamo se da će vam se sve to svideti i da će publika biti zadovoljna sa svih 10 pesama koje će se naći na našem debut albumu. A, sjajno, prišivke, majice, bedževi. Pa, biće. Mislim, možda budu i neki nakiti, neki miljeji, pošto Aleksandra to pravi, mislim da to svi koji gledaju ovu emisiju znaju. Da, vrlo je kreativno u poslednje vreme. Tako da nadamo se da će uz novi album ići i novi merch i sve te promocije i svirke, turnejice, kako to ono sleduje. E, recite mi neka saradnja sa ostalim bendovima, kako to sve funkcioniše sada? Mislim, manje više ljudima ovo sekundarna obaveza, svi su na nekim poslovima, svi žive od nekih potpuno drugih stvari. Koliko vremena si ima za te stvari? Za posao ili za bend? Za druženje s drugim bendovima, za komunikaciju, za dogovaranje koncerata, ceo taj život uopšte, taj vezan za binu, za svirke, za probe, sve kompletno. Koliko se vremena ima za to? Pa, nažalost, jako malo. Da, mislim da se za to ima mnogo manje vremena nego što bismo mi lično htjele. Volimo druge bendove, volimo da idemo na svirke, volimo da sarađujemo sa njima. Između ostalog, taj album koji treba da izađe je ono producirao i miksao i snimao i masterirao Luka Matković iz Quasarborna i svih ostalih bendova. I naš dobar drugar i nadamo se da ćemo s njegovim bendom ostvariti neku saradnju u budućnosti. Ali mnogo bismo više voljeli da vreme provodimo svirajući i družeći se i da isto tako drugi bendovi i drugi muzičari i muzičarke mogu više nekako se posvetiti tom kreativnom delu svog života nego nekom drugom. Mada vidim i ovako ste prilično aktivne, ima vas i tamo i vamo i kod nas i u inostranstvu, ja vam to mi skidam kapu kako sve to postižete, odlično. Hvala, pa trudimo se, jedva. Ne spavamo uglavnom, putujemo, odnosno spavamo u kolima. Da, napravili smo odličan sistem kako da se namestimo u automobilu, da koliko toliko možemo da odspavamo pre od svirke do svirke. Da, položaj, sve. Sedišta su numerisana. Da. Tako da, ne, šalim se naravno, pa
trudimo se, postižemo, jer nama je to zaista bitno i jako to volimo da radimo. I sve, iako radimo neke druge poslove i bavimo se nečim drugim, uglavnom se tim drugim bavimo da bismo skupile neki novac, da bismo mogli primarno ovome da se posvetimo. Tako da, što se tiče sami ti... Pa, u principu. Tako da sve što se tiče i samog druženja sa bendovima i planiranje svirki i svega, to se sve nekako dešava na samim svirkama. Kada odsviramo i onda se upoznamo i sa nekim novim bendovima i odmah se tu potekne priča, a gde svirate sledeći, pa mogli bi nešto zajedno, ovo ono, razmene se tu Facebook i uglavnom na taj način se nešto dogovaramo, da jer ovako je već ući potekne. To je onaj u stvari prirodan put koji treba da funkcioniše najbolje, a ne ono neka pumpanja, neke nametnute obaveze koje se ne daju uopšte ni ono realizovati. Super, hvala vam puno što ste opet bile tu. Radujem se albumu i naravno da se učim svirkama. Hvala tebi. Hvala ti. Ćao. Bye. Dobro ljudi, The War is on Nemesis. We'll be right back.
izašao je novi album benda Consecration pod nazivom Plava laguna. Album nosi 6 pesama snimljenih u Wave studiju koje veoma pitko drže pažnju celom dužinom trajanja albuma i uvlače slušaocu u već poznati Consecration svet pun detalja i pozitivne vožnje. Domaći band Infest sa svojih 17 godina rada spada već u tešku kategoriju što se iskustva tiče. Ovih dana je objavljen i novi spot za stvar Death Trash Legion 666, a kao uvertira za predstojeći koncert koji će se održati u Domu omladine 28. septembra. Gledamo Infest i spot za stvar Death Trash Legion 666. Prvi Beogradski Oktoberfest će se desiti 4. i 5. oktobra na Beogradskom sajmu. Organizatori najavljuju zanimljiva takmičenja, dobra piva, kobaje i bavarsku atmosferu. Ulaz je besplatan od 18 do 20 časova, nakon toga će se naplaćivati 300 dinara. Band Defiant iz Hrvatske Požege u zadnje vreme je dosta aktivniji, te pored ostalih svirki imaju i dve svirke u Srbiji, ali o tome nešto više u rubrici za svirke. Defiant je osnovan 2005. godine i Guy Death Black zvuk pre nekih 3 meseca su objavili spot za pesmu One with Chaos. Evo ga! Thank you.
Ove godine osmi put održat će se srpski koncert povodom velike svetske akcije 100.000 muzičara za promene u organizaciji udruženja rock muzičara Srbije na istom mestu u dobro poznatom Murmusovom klubu u Beogradu u Mutapovoj 12. Akciju je pokrenuo Michael Rotenberg sa Stanford univerziteta sa ciljem da umetnici iz celog sveta u isti dan poslednje subote u septembru upute glas razuma, bolje reći vapaj moćnicima koji vladaju svetom da konačno dođe do promena na bolje, pravednijeg društva, manje gladi, ratova, izbjeglice, više ljudskih prava.
I ove godine se akcija održava u više od 120 država, a dokumentacija svih događaja se čuva u biblioteci Stanford Univerziteta. Trajno. U Novom Sadu će se 28. septembra održati novi festival alternativne muzike pod nazivom Ljubav i bes. Festival je koncipiran na dve bine, bina Ljubav i bina bes, a pored muzičkog programa publici će se predstaviti i nekolicina underground vizuelnih umetnika kroz izlaganje svojih radova. Ono iza čega stoje organizatori i što iz sve snage podržavam glasi: nikako nismo zadovoljni programom koji nam nude državne institucije kulture. Isto tako se grozimo tezgaroških nastupa i raznoraznih cover i tribute bendova po kojekakvim klubovima, trgovima i kafanama. Muka nam je od toga da zbog raznih menadžera i mešetara valjani bendovi, producenti, DJ-evi kao i vizuelni umetnici ne dobijaju priliku da predstave svoj rad na valjan način. Sve informacije vezane za ovaj interesantan događaj možete naći putem linka ispod videa. 2. oktobra Furia, Liče i Kolac su u klubu Fest u Zemunu. Karte za ovo black metal veče su 700 dinara u preprodaji i 900 dinara na ulazu. 5. oktobra u Novosadskoj Crnoj kući nastupaju Arteo, Haste, Kobold i Defiant. 11. oktobra u garaži u Beogradu nastupit će Scaffold, Defiant i Flash Cult. Death Metal veče za poželjeti, svirka počinje u 22 časa, cena karte je 300 dinđi. 12. oktobra Last Thrill i Potop su zaduženi za prženje u jazz baru Centar, početak je u 22 časa. 12. oktobra u Mitraljezu u Zrenjaninu su Dagon, Kobold i Riverot, početak je u 21 čas, a ufuri 200 dinđi. Tako se završi i 28. epizoda. Hvala vam puno ljudi što podržavate regionalnu gitarsku scenu, što pratite emisiju Hard Pick. Ako imate nešto reći, nešto dodati, nešto predložiti, slobodno u komentare upišite ili se putem Facebook stranice Hard Pick meni lično obratite, možda je tako i najbolje. Bendovi isto, ako imate nešto za objaviti, slobodno se javite. Ja vas pozdravljam sve, vidimo se u narednoj epizodi i svako dobro! Acoustic Paneli. Pure Sound.